Dobreče. Halo, da li se čujemo? Dobre. Dobreče. Halo. Dobreče, Jordan ovdje. Taman posle ovo što te... namjerno uključio. Što te prozvao ovaj taman. A nećeš mi ostaviti broj telefona ovoga što me naziva Volina. Ja sam te zaštitio, rekao, nemoj... Pa ne, da se sretnemo negde, brate. Ko? Ovaj što je ostavio telefon? Ti sad pretiš ljudima što ste... Ne, taj. Ja sam rekao, nije u redu što... Ne, samo da se sretnemo, brate, nek mi kaže to u facu, ovako da sam Volina, nikakav problem. Sad si počeo da pretiš. Ne pretim ja, ma ništa. Ma ne pretim ja. Pa ćeš da se tužimo sad. Zato što je na javnom servisu neko mene prozvao za Volinu. Ko te prozvao na javnom servisu? Taj dečko što je zvao, jer nemaš njegov broj telefona. Imamo, ostavi je tamo. A, pa možda ćeš mi ga dati. A, pa dobro. Teo sam da prokomentarišem malo utakmicu. A čekaj, što se ljutiš? Kad ti prozivaš, onda si kao mangu, pa sad prozvao neko tebe, odmah se duriš. Nisam ja mangu, dečko. Ja prozivam tebe. Kaži, Jordan. Ja prozivam tebe. Sad slušaj. Kaži nešto utakmice, lako ćeš do mene. Prvo da glasam. Glasam za Novicu Veličkovića. Dobro. Mada nije primereno njegovo ponašanje na derbiju, ali što se izjave tiče, izjava je primerena. E, ako ti čak kažeš, onda mogu da mislim. Pa ne, izjava je primerena. Kao što je Bogdan Bogdanović dao izjavu posle utakmice Fenerbahče, Crvena zvezda. Znači, publika je publika. Ima pravo da vređa. Ima pravo da razumeš na neke svoje reakcije. Ti razumeš sad kako je to postao si poznat. Počeli su sad i tebe da vređaju. E, dobro, sad saslušaj dalje. Celu utakmicu si posvetio, non stop pričaš o nekoj srpskoj košarci, a trebao si malo više pažnje da posvetiš na utakmici koja je odigrana juče u hramu srpske košarke. A to je hala kraj borca. A to je hala borca. Hala borca. Samo nemoj da se uzbuđuješ, polako, smiri se. Pa reci. Ne uzbuđujem se, nego sam pod emocijama od juče. Zato što, zbog faula što nije napravljen? Ne. Nego? Ne, sad ću da ti kažem zbog čega. Sad ću da ti kažem zbog čega. A polako, smiri se. Čoveče, malo nisam umro juče, bre, pusti me. Pa prošlo je 24 sata i više. Prvo, predivan ambijent. Lokal patriotizam na najvećem nivou. Znači, nema tu zvezda, partizan, borac je borac i za nas Čačanje borac je svetinja. Čekaj, kad bude borac zvezda, za koga ćeš da navijaš? Pa za borac. Pošteno, onda dobro. Volim zvezdu mnogo, ali navijaću za borac. Dobro. Ma kad si mogu i za FNP, možeš šta i ovo, šta ima veze? Nemoj mi te fore. Saslužaj, hoćeš utakmice, nemoj mi te fore. Iznervirate ovaj puno, vidim što se uključio pre toga. Pa dobro, pusti toga. Pa šta, sad ja njemu treba da kažem da imam voj, šta, i ode u nedogled. Ajmo da pričam utakmice. Ovako. Sad sam tek video, Miško Rađatović uzima najtalentovanije momke iz Srbije u ovaj Megalex. Koga si vidio od srpskih igrača? Pa recimo, taj Jaramaz. Ja sam prvo mislio, kad sam ga vidio ovako uživo, ja njega kad bi sreo na ulici, ja bi mislio da on ima, da je to dete od nekih 15-16 godina. To je neverovatno skočan, dečko. Taj Megalex, to je neverovatno pripremljena ekipa. Ali... Nisam ovde znao da bi pričao o Megalexu. Zvao sam da pričam o vitezovima, a to su košarkaši borca. I lavovima, a to su košarkaši borca. Slažem se s tom. Eto i ti ja da se složim. Koji dosledno nose dres svoga kluba i koji su ponos ovoga grada. E, čekaj, mora da te pitam nešto. Kaži mi šta je s ovim centrom što vam ga uzeo čovar. Sad ne smeš da pričaš o tome. To što je s ovim Radovanovićem. Da. Pa da ti kažem nešto.
Mislim da je Milovanović bolji centar. A što ga uzeo onda Čova? Pa uzeo ga. Šta će ja sam protiv... Ti misliš da ja ne sam da pričam protiv Čovića? Ne kažem, pitan ja zbog Čovića, nego pitan navijaš da Borac ti misliš, uzo igrača ja i sve te stvari. Kroz... Nećemo da pričamo sad o Zvezdi, ja sam znao da pričam o Borcu. Pa ja ti pričam o igraču Borca koji je uzet, pozajemljen igrač. Zbog čega? Ne treba, ne može da igra u FNP-u. Dobro, uzeo je malo da nas oslabi, kako ima... Ne može da igra u FNP-u, nema šanse. Pa ne znam kakvi su njegovi motivi. Ali nije Čović Crvena Zvezda. A, ne znaš, ali nećeš da kažeš, dobro. Nije Čović Crvena Zvezda. Ne, ti biš da se ja bojim Čovića. Ma ne bojiš te kako... Ti biš da se ja bojim Miška Ražatovića, pa jučer sam ga prozivao 10 puta. Kako divna atmosfera prozivaš čoveka. I tebi je to divna atmosfera. Pa, brate, rođeni, to je tako. To je divna atmosfera. Pa što si vređa čoveka onda? Pa kako to ima veze? Pa kako može da bude divna atmosfera? To ima veze? Ovo je pakao hale kraj Morave. A čekaj, onda se... Moraš da budeš spreman na to. A onda se... Ma znam ja, vidio sam, vi ste i Čačani na Vladu Jovanovića vređali. A kamo li ovo drugo? Pa dobro, to je Jerdane, tako, hvala ti, rođeni. To tako hvala ti mora na da javljanju, ali bojim se da si pod velikim emocijama. A i ovaj... Lepo rečeno je čovek, da mislim, lepo rečeno, nije u redu da vređa. Ne tebe, nego Vola. Idemo na poslednje uključenje.